Davor je tu, pa vole žene sportiste, pa evo što da kažemo, priznamo. Vole, naravno. Sportista, muškarac, jesu li te našminkali malo pred ulazak? Jesu malo. Malo. Ja nikada, nikada se ne šminkam. Nikada, nikada, maskaru. Ovde nema to. Nikada puder, nikada ne želim. E, Davor, mnogo ti hvala. Hvala puno. Hvala i vama. Ostani kod kuće. Da. A mi pričamo o šminkanju na televiziji, zato što sva televizijska lica pred svaki nastup obavezno prolaze kroz tretman šminkanja. Deki i ja najmanje, zato što nema potrebe. Ali nas sad zanimaju muškarci i šminka. Deki, evo, zagrebem. Nikada. Ništa. To je prirodan ten. Sve to prirodno. Da vidimo. Ajmo da pogledamo. Počinjem to da volim sve više i više. Zahvaljujući našoj Mici i Mariji, otkrivam te tajne make-upa i zanimljivo mi je sve to. Dođem ovde, čačkam sve te njihove. Pošto za mene je potreban jedan ili dva pudera. Mici, koliko pudera? Četiri. Ja mislim da ni žene ne vole da se šminkaju, pogotovo mi muškarci koji radimo na televiziji. Ali to je opšta kultura, opšta pravilo kad radiš ispred kamera. Da si našminkaš. Viš, sad ja nisam našminkan, pa malo se sjem, ali prosto sam se navikao na sve to. Kada se šminkam, šminkam se neposredno pred emisiju. Šminku skidam odmah nakon emisije iz prostog razloga što mi smeta na licu. Nekako nikad se nisam navikao. Nema voditelja i nema mog ni jednog kolege koji nije doživeo taj divni trenutak kada prvi put nakon što je vodio vesti triumfalno krene kući peške ili autobusom i svi počnu čudno da ga gledaju, a on kao, opa, videli ste me na televiziji, a čudno ga gledaju zato što ima potpuno masku na svom licu. Malo pudera, da se ne sijaš pred kamerom i možda korektor za podočnjake, te izraze sam sve naučio vremenom, to bukvalno traje minut do dva, tako da mi nije nikakav problem i jednostavno, brzo se šminkerke to brzo stavljaju, kad izađeš brzo to skineš. Goran Dimitrijević i ja sjedimo u šminkernici nakon vesti i skidamo šminku. A pored nas sedi koleginica jedna novinarka koju šminka šminkarka. I sada njih dve pričaju o kolima i servisu, ali zaista priča kako treba da menja lanac na kolima, a Goran Dimitrijević i ja pričamo o tome kako je micelarna voda sjajna i kako skida šminku. Brown otisci na majicama koje svačim preko glave, košulje i tako dalje, brown jastučnice kod kuće kad zaboravim da skinem šminku. Bože, ovo potpuno pogrešno zvuči kad ja izgovaram, jel da? Pa ovo je sjajno. Brown otisci, micelarna voda. Pozdrav za koga? Ivana Tešanovića, čini mi se da je on to rekao. Jeste. Moja žena je rekla da je neko pričao pre nego što se mi venčali i počeli zavljati da će sa mužem zajedno da skida šminku uveče pred spavanje. Pogotovo kad sam radio večernje emisije, kaže ne bi se udala. Mislim, dobro to sad tako kaže.